Gospodin Ćiriću, već sve konkretnije i konkretnije možemo govorimo o Radničkom. Bila je sednica, danas je startao Radnički, izabrali ste i rukovodstvo. Dakle, ja bih rekao za desetak dana Radnički ponovo stao na noge, s obzirom na to da od 2015. godine pa do danas Radnički nije imao rukovodstvo, imao predsjednike i mučio se koliko se mučio, ali to nije vaš problem. Dakle, sa novim rukovodstvom krećete, ja bih rekao, u neku možda novu, drugačiju, sadržajniju politiku kluba. Pa tako je, održali smo sednicu Skupštine, odnosno nastavili sednicu Skupštine od pre nekih nedelju dana kada sam ja i obećao i zamolio Skupštinu da mi daju malo prostora i vremena od nekih par dana da sastavimo novu upravu. Evo, ja sam izašao sa predlogom pred Skupštine novih članova uprave, upravnog odbora i nadzornog odbora. Predlog je jednoglasno usvojen pri izboru članova. Vodili smo računa da to budu ljudi koji stvarno vole Radnički, koji stvarno vole fudbal, koji mogu i hoće, što je najbitnije, da pomognu klubu. To je, donekle mogu da kažem slobodno, i moj tim sa kojim ću zajedno raditi. Radit ćemo u pravcu da Radnički napreduje, da podignemo školu fudbala, da prvi tim stane na nogu i da na noge i da nastavimo sa uspesima koje Radnički na kraju krajeva i zasluže. Rekao sam danas da ću biti oprezan u početku kad su razgovori sa vama u pitanju, jer naravno tek će se događati mnoge stvari kada ćemo moći da razgovaramo. Dakle, ovo je prvi korak. Vi ste mandatar, izabrali ste rukovodstvo i već večeras ćete donositi neke odluke, koliko sam razumeo. Pa tako je, mi ćemo održati prvu, odnosno inicijalnu sednicu upravnog odbora. Vidjet ćemo, pošto nam neki članovi uprave nisu tu iz zdravstvenih razloga i iz privatnih razloga, mislim da imamo kvorum. Donećemo neke odluke koje su bitne za dalje funkcionisanje kluba. Sam je početak, ekipa se okuplja, treba doneti brojne odluke, da prvo prvi tim stavimo na noge, da im omogućimo uslove, da počnu sa priprema, na naravno poštovat ćemo sve mere vezane za COVID-19 i nadamo se da nekih strožih mera neće biti, da će ta pandemija jenjavati, da ćemo mi moći da pripreme počnemo da radimo i da završimo pripreme onako kako treba i spremni uđemo u sezonu. Znači, ovo je samo jedan početak i neki naš dogovor kako ćemo nadalje raditi, kako ćemo donositi odluke i šta je ono što je bitno za klub. Nakon formiranja ekipe za prvi tim, prepustit ćemo stručnom štabu da radi sa njima, mi ćemo početi da se bavimo drugim stvarima, kao što su financije, kao što je škola. Tek će biti posla Radničke veliki klub. Tako je. Sada vam poželim kao čelaru dobro zdravlje svima i naravno sreću i mnogo bodova. Hvala, ja vama želim sve najbolje i da pozovem i vas i sve medije da zajedno pratimo Radnički i da izveštavate onako kako Radnički zaslužuje od srca i da svi stanemo iza našeg kluba i da zajedno se radujemo njegovim uspjesima.